Najbolji srpski tenisar Novak Đoković zvanično je odustao od završnog Mastersa u Torinu koji se održava od 13. do 20. novembra. Đoković je objavio na svom Instagram nalogu da zbog povrede neće zaigrati na ovom prestižnom turniru na kom je bio šampion na rekordnih 7 puta. Srpski šampion izvinio se publici koja je očekivala da će ga gledati i poželeo je učesnicima turnira mnogo sreće.